takav zakon. Evo, sa nama je Jalek Račić, predsjednik Akademije RAS. Gospodine Račiću, kako vi vidite ovu celu situaciju? Da li je Srbija spremna da usvoji jedan ovakav zakon? Pa evo, mi smo se ispred RAS Akademije više puta izjasnili da podržavamo onaj dopis koji je vladika Irina Ibulović ispred Svetog arhijereskog sinoda poslao državnim organima, u kojoj je upozorio državne organe Republike Srbije na opasnosti koji nosi takav jedan propis. Smatramo da kroz zakonske normative ta vanbračna zajednica ispunjava sve uslove koji su potrebni da bi ti gej populacije ostvarili svoja zakonska prava ovde u Republici Srbiji, da osrednji advokat da preuzme neki od njihovih predmeta može na osnovu pojma vanbračne zajednice da izvede dalje svaki postupak do željenog cilja, da li je reč o nasledstvu ili nečem drugom, da nema potrebe kroz ovaj novi neki zakon te normative dovoditi do toga da budu ugroženi oni koji nisu u okviru gej populacije, jer vidite da je to jedna manja grupa našeg stanovništva koja jednostavno ne bi trebala po vokaciji da ima tako, da ima takav doprinos u društvu da može da u sebi upodobljava zakonske okvire. Dakle, smatramo da ništa ne treba menjati u našim zakonima, kao što je rekao i vladika Irina Ibulović, ali ovde je reč o tome da postoje neke opasnosti koje mogu da se dese nakon izglasavanja tog zakona, jer postoji osnovana sumnja da će ta populacija tražiti dalje upodobljavanje zakonskih propisa prema daljim nekim svojim tendencijama i normativima, gde onda dolazimo u ozbiljnu opasnost da će neke kategorije koje su sada pod udarom zakona, kao što su pedofili i drugi neki poremećaj u ponašanju i svesti, biti legalizovani. Sada o tome nema govora trenutno, ali ja na to moram da upozorim, jer jednostavno toliki pritisak na javnost i na Skupštinu, u ovom slučaju Republike Srbije, da se izjašnjava o tim pojmovima, je zaista malo čudna. Ovde pre svega želim da dam jedan apel narodnim poslanicima Skupštine Republike Srbije da glasaju po savesti, jer ja sam siguran da ukoliko oni budu glasali po savesti, ovaj predlog novog zakona neće proći, jer je većina od tih 250 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije ovakvih sličnih shvatanja kao što sam ja sada iznao i sličnih shvatanja kao što su vladike Srpske pravoslavne crkve. Evo, mi ovde sada prisutni u studiju i da jednostavno treba, bez obzira što su pritisci van državni, da taj zakon prođe, dakle pritisci su sa strane zapadne civilizacije, da se taj zakon upodobi kroz naš zakonodavni sistem, da ipak u jednom momentu treba imati toliko kuraži da se glasa protiv takvog zakona. I onda bismo mi imali, što se kaže žargonski, crno na belo, da je jedna takva inicijativa prošla, ali nije izglasana. I to bi za nas kao državu i narod bilo najbolje. Pa da se vidimo opet za 10 godina. Moram da vas upozorim na to da druge slobodarske države imaju normative koji su, recimo, meni jako simpatični. Ruska federacija je, recimo, na 99 godina suspendovala sve gej parade u svojoj državi. Pa je onda predsednik Putin kao predsednik Ruske federacije izašao i rekao, dok ja budem predsednik, pa kad ja budem prezidentom, budet papa i mama, ne budet roditelj nr. 1, nr. 2. Znači, dok sam ja predsednik, bit će tata i mama, neće biti roditelj 1, roditelj 2. Dakle, ovde vidimo jednu novu inicijativu koja se krije iza tog zakona o istopolnim brakovima, da vrlo brzo će doći do toga da se predloži zakonska odredba gde nećete više moći oca da zovete tatom i majku mamom, nego ćete morati da im dajete brojeve, dakle, roditelj 1 i roditelj 2. To sada nema u ovom predlogu zakona, ali postoji zaista osnovana sumnja da bi sledeći predlog zakona išao u tom smislu. Dakle, moramo malo da gledamo u napred, da nas ne zatiču neke teme kao što su nas sad zatekli COVID pasoši. Ja sam u vašoj emisiji upozoravao da će do toga doći. Da ne bude sada da se nađemo opet za godinu dana pa da pričamo o predlogu da se tata i mama ne zovu tako, nego roditelj 1 i roditelj 2. Gospodine Bokan, u javnosti se pojavila peticija koju je potpisalo 212 vrlo uticajnih intelektualaca i akademika, među kojima ste i vi. Ministarka Gordana Čomić poziva na dijalog. Šta bi taj dijalog uopšte podrazumevao?